Tradicionalno desetodnevna obuka koja je iznedrila na hiljade novih plivača startovala je pre tri dana. Naši mali sugrađani kažu da su brzo savladali strah od vode i nadaju se da će tako biti i sa tehnikom plivanja. A visoke temperature, topla voda i dobro druženje na bazenima idu na ruku mladim plivačima. Super, ja očekujem da ću da naučim. Da plivaš, jel tako? Da. A jel ti je bilo teško prvi put kad si ušao? Jeste. I čega si se najviše bojao? Da se ne udavi. Mnogo je zabavno u školi i možemo da naučimo da plivamo. Kako tebi ide za sad? Pa dobro. Da li si se oslobodila? Pa jesam, u početku sam se malo plašila, ali sada sam se oslobodila. Meni se mnogo dopada u školici plivanje i očekujem da ću da naučim da plivam za ovih 10 dana. Da li te je bilo malo strah prvog puta kad si ušla? Pa jeste, jer sam mislila da ću možda da potonem zato što sam prvi put došla. A koje vežbice vi ovdje radite u bazenu? Pa radimo vežbe sa nogama i još neke vežbe sa daskama, još uvek dok se oslobodimo svi. Naučimo da plivamo i onda je posle kad odemo na more ne možemo se potopimo i da se udavimo. A zašto je važno da naučimo da plivamo? Da bi se razvili dobro i zbog zdravlja. Očekujem da ću plivati i da ću ispuniti to mamino što mi ona rekla da ću sigurno naučiti i mislim da će biti srećna. Možemo da budemo aktivni ceo dan i onda možemo svaki dan da odemo u školu plivanja. I mnogo ti se dopada? Da. Da li smatraš da ćeš da naučiš za ovih 10 dana da plivaš? Da, obećala sam mami i to ću da ispunim. Ove godine školom plivanja obuhvaćeni su polaznici rođeni 2012. godine, ali i stariji. Obuka za mlade plivače bit će organizovana u više termina. Kako kažu u Sportskom centru Mladost, obezbeđen je dovoljan broj licenciranih instruktora koji će polaznike uvesti u tajne plivanja. Škola plivanja iz godine u godinu sve je masovnija i instruktori su diplomirani profesori sporta fizičkog vaspitanja sa licencom da mogu da rade sa decom, odnosno da vrše instruktažu plivanja. U zadnjih 20-30 godina sportski centar je obučio na hiljade neplivača i što je veliki plus i za naše građane, za malu decu, za starije, tako da u dubokoj starosti oni su sigurni i mogu ići na more, samostalno jezera, reke i tako dalje. Imamo dve smene, u jutarnju smenu od pola 9 do 10 časova i večernju smenu od 19 do 20:30. Imamo 4 grupe po 15 dece. Radimo usavršavanje tehnike plivanja, obuku neplivača, obuku poluplivača. Kako kažu u Sportskom centru Mladost, preko 90% dece propliva u školi plivanja. Škola plivanja će se odvijati u terminima od 8:30 do 10, odnosno od 19 do 20:30 časova. Cena za jedno dete je 2000 dinara, ukoliko dvoje dece iz iste porodice pohađa školu plivanja, platit će zajedno 3000 dinara. A treće dete iz jedne porodice, koja ima tri polaznika, imaće besplatnu obuku.